Jedan od konkursnih uslova predviđa objedinjenu ponudu sportske odeće, obuće i opreme. Takvu ponudu mogu da obezbede samo specijalizovani prodajni lanci. Kompanija koja je podnela zahtev za zaštitu prava smatra da ponuda treba da bude podeljena na više partija, što bi većem broju firmi omogućilo učešće na konkursu. Može da postoji osnovna sumnja da je oblikovanjem kao jedinstvenog predmeta nabavke ograničena konkurencija. Ne poznajem tržište toliko odeće, obuće i školske opreme, ali nekako zdrav razum kazuje da sigurno ima više ponuđača koji mogu da ponude, na primjer, obuću i odeću kao jedan predmet, a kao drugi školsku opremu. Jedan od uslova je da ponuđač u prošloj finansijskoj godini nema promet manje od 3,5 milijarde dinara. Iako ni taj uslov nije suprotan zakonu o javnim nabavkama, postavlja se pitanje da li bi i tim uslovom mogle da budu favorizovane veće kompanije. Podignete uslove na najviši mogući nivo. Zašto? Da biste bili sigurni će biti robe. Jer onaj koji ima veliki promet robe, znate da kad neko dođe s vaučerom mu neće reći pa nemamo tih patika ili nema te trenerke. Želeli smo da obezbedimo najveću sigurnost Beograđanima tamo gde odu će imati najširi asortiman robe i gde će biti najveća verotnoća da će naći ono, a kako drugačije to da obezbedimo ako ne podignemo uslove da mogu da se jave samo veliki i ozbiljni. Mislim da će mnoge stvari biti jasnije kad se okonča postupak zaštite prava. Ćemo kroz odluku Republičke komisije videti i odgovor obrazloženja naručioca i dokaze koje su pružili ponuđači. Pomoć đacima i zaposlenim u prosveti umesto u vaučerima mogla da bude i u novcu. Gradonačelnik Beograda, međutim, odluku da ona bude data na ovaj način pravda željom da vaučeri budu namenski upotrebljeni. Kada se uplati novac nekom roditelju, vi ne znate da će taj novac gde će završiti. Može da završi na plaćanje nekih starih računa, imate i roditelje koji će možda imati neke druge prioritete, neće im biti deca i legitimno je da se uplati novac na račun. Ali ovo je moja odluka, ovo je politička odluka, razumete? Ovo je politička odluka gde smo mi želeli baš da damo voucher u toj vrednosti sa najširom mogućom robom koju smo mi, da bi se izvela jedna nabavka. Ekonomisti ocenjuju da bi podela novca koštala manje od podele vouchera. Podela vouchera košta i kod same podele vouchera je bilo u određenoj meri zapelo ko to treba da radi, na koji način, ko ima kapacitete da deli vouchere. To je proces koji ima određene troškove i one su mnogo veći nego kad otvorite privremene račune, tu de facto troškova nema. Prošle godine, u vreme dok je Aleksandar Šapić bio predsednik opštine Novi Beograd, mališani koji žive na toj opštini dobili su slične vouchere. Posao je dodeljen lancu prodavnica Sport Vision i to u pregovaračkom postupku, jer se na prethodno sproveden tender nije javio niko. Na učešće su, pored Sport Visiona, bili pozvani Đak, Planeta i Intersport S, ali se nisu odazvali pozivu. Vrednost ugovorenog posla bila je 147 miliona dinara bez PDV-a.